Fran? Ali za svaki slučaj. Teško ćemo izvući velika. Ja velika? Mhm. Ajmo da ti pukim štap. Neće štap. Zaki si mi ovo stavio, vadi van. Ajde. Čekaj, čekaj, čekaj. Ajde, od glave, od glave. To, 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 to. Gure, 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 gure. To, to, to. Bravo. Bravo. Dobre, imamo. Uf. Mamara, ajmo. Evo je. Koliko je? Štap, gospodine. Ovisno, ja sam izvukao. Jesi, usačio. Spasiti. Hoćemo. Ma daj mi. Koliko je? Ulica se odvojila. Odvojila se. Da. Gledaj, čekaj. Da vidim gdje se odvojila. Nije, nije. Zaustali smo i spasili, čekaj. Koliko je? Odi ovak, sad ćemo joj. Gledaj ima ove rupice, možda odvojila. Ona prek toga osjeti kretanja. Nemoj stati na štap. Odi. Koliko je velika? Velika je baš. A malo je tu ispod ranjena. No. Snimam. Gle koliko zube ima. Kamera je crna. Snimamo. Čekaj, šta čekaj? Uš mene kakvi radaš. Samo čekaj, ovo je velika riba. Tako je. I tu. Ideš koliko je. Ajde, primi ju za rep, onako. Tako. Ode. Ode. Bravo. Bravo.